Kada uzimate pričest u crkvi, ne krstite se ispred putira, ne krstite se posle uzimanja pričesti, niti ljubite putir, ne ljubite ni ruku sveštenika. Spustite pogled, krotko i smireno priđite, uzmite naforu, ne ljubite ruku sveštenika koji vam daje naforu, već samo odgovorite sa amin na njegove reči ili sa vajstinu vaskrse. Ne idete da ljubite ikone, već skrušeno ostanite sa svojim umom, u svojoj duši, u svom telu. Porazgovarajte tada sa Hristom i pomolite mu se. Popričajte sa njim. Ja uvek Boga tada zamolim da pričesti kroz moj DNK i kroz mene sve moje pretke na nebu i sve one ljude koje ja volim da ih pričesti duhovno. Kada izlazim iz crkve, samo se naklonim celom hramu i svetom duhu, Božjoj energiji i izađem iz hrama, ne celim vam više ikone. Jer prosto telo Hristovo je tada u meni i krv Hristova je u meni. A ako me pitate gde ovo piše, Gospod kaže, poveri vašoj daće vam se, poveri vašoj biće.